Posljednji došli u novu epizodu UHC1, tu sam svojim barom u Igramo, Helmetu. Gangs Duo, ono, Da. klasika svaki video UHC1. Da. Tako da, Da. ostavite like i subscribe i uživajte u Da. nastavku Znači, videa. ljudi, Opa, evo! nije spam. Brate, evo ga, znači, Opa, ko je ovo ljudi. sreće, brate, da nas pune odmah kod cela. Beži, beži, Čekaj, beži, beži, beži. beži, djavo, beži, Aaaa! ovo sve za mene, beži. Dobro, dakle mi daj Beži, ovo ovaj. sve za mene. Dobro, Evo dakle. ti ovo. Ko je? Pa imam već diamond. Da imam već Dao to. sam ti ga. Pa imam ga. Dobro, će ga bacimo negde. Znači, ne mogu da sam smijem. Dobro, zbili se, brate, stvarno idemo da igramo, brate, ono... Znači, ljudi, nastavim sad te, znači, evo... Ovde nije ni cave. cave. Nije cave. Ne znam, brate, mislim da... Ne znam da li ima nešto vamo da vidim. A nema nemoj drva. da skačeš, nemoj da... Ono, samo trči ovako i ništa, hodaj. Zašto? I prati me, pa nemoj da ti se troši, da ti se troši... E, ovamo ima nešto. Da ti se ne troši hrana, ipak ima ovamo ima cave. drvo. Ovamo ima drvo, brate. Pazi, ovdje je lava, znači, ne vidim, upaniš i da umreš. Zlato. A Pa opet, nema nemaš hrane, ovdje, skupi drvo. Pa ti si, ti stojiš u mestu. Sad bi stojim u mestu, viš da... Lik, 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 lik. Ako je ovaj Byron lik. ovdje, znači, pa neće ti ništa dok ne krene... Pa će me ubije. Oće, oće, sad sa Flinted Steel, ako ima. E, uzem sam ti... E, ti mi daš neki... Gle, udario. Mislim, nije me udario, ali... Beži njega, ajde. Ako šta je pogodala pored mene? Ne znam, samo beži njega. Opa, gold, ovde. A nemam baš nešto ni hrana, ali ulazim u cave gde je gold, brate. A pa se kad... 13. Brat, ovaj nas prati, brate, jebe mat. A gde si ti? Negde u cave, negde. Ajde, brate, napravi fintecin, zapali ga više. Nemam, brate, pa nemam ni iron, brate, kamo li da imam ili... Pa ne mogu da... Evo. Pa ne mogu da gledam, pa ne mogu gledam na oči. Gliga, gliga, gliga. Daj mi, daj mi, eto, da ne pravim ja kao tebi. Evo ovdje je iron, pa ću da ga, evo, tu je iron. I sad ću nađem grevo, pa ću da ga zapalim, majke mu ga. Majke mu, ljudi, ovo, znači likovi su, ovo. Jel ti, jel krade nešto item je ovaj majmun? Pa, kopa ugradin. E, dajmo, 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 ja moram da prvi iskopam ovo. E, pazi, pazi da ti ne ukrade be. Neće, neće, neće. Da, ovdje je obsidijan, daj, daj ću uzem neko... Lapis, lapis. Skupi, e, skupi. Da uzmem lapis. Skupi, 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 skupljaj. Ja moram da skupim ovo što... E, dajmo, dajmo, dajmo. Ne, ispala mi kramp, stani. E, e, sad ću da mu ukradim dajmo da ovdje. E, to. On je noob, brate, vidiš da ne zna. Te poslijem da, da ne zna. Ne, ajmo, aj gubim odmah, aj gubim. Čekaj. Čekaj, resno nam ne služi da ništa. Opa, dajmo, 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 stani, brate, da skupimo. E. Na? Čekaj, makar... E, čekaj, ugljenim da skupim, brate. Ne, ne mogli, već sve sam uglje. Ugljeno, ve. Iskupa. Pa lapis, znaš, znaš koliko si lapis propustio? Imam 17. To iron. Ne, ne treba toliko puno lapisa da, kako, kako misliš da ti treba, ono. A mnogo si propustio, pa za enchantovanje bi mu dao. Pa da, ali ono, neće trebati 6 teho da bi se enchantovao, znaš. I diamond si propustio. Mislim da je, pa ja mi ga kod mene, imam šoko dajmo do vama isto. Ne bo, gdje si nam propustio na plafon. Ma dobro, svakako to možeš i ti da uzmeš. A ja, ja sam ga uzeo. I gled na polu, ili šta si sve ti propustio, bro? Stani, be, pa ja sam trčao po neke ljudi da ovaj ne ukrade, znaš, pa ono... Ma on je budala. Čekaj, kopam obsidijan. Išao bi u Nether da me mrzi, brate, ne, ne bi stigli, brate, a i ovi su ko zna kakvi igrači. Hoćeš djavo u Nether, brate, šta? Pa smo poušena! Da be, sad ću idem u Nether. A ne znam kako neki igrači u HC nada stignu, brate, i po poušen i ovi... Pa to što su speedrunneri vreme u cheat, be. Pa nije cheat, ali ono, brate, neki se vrlo vrlo podeluje kao neki u game, neki ovamo, znaš. Da. Znaš, ti generalno... dođi ovamo negde ako hoćeš. E, sad... Ako možeš, ti dođi. Čekaj be, ne bi samo da umreš, to će... Bude veliki handicap po tebe. U koliko si, znaš koliko si ti diamond ovdje propustio, brate? Možda nisam ni bio tu, by the way. Evo pa daj. Nešto mračno je. Pa ja uvijek osvetljam. Koliko imaš za sada? 13. Ja imam 10. I dosta irona usput imam. Ja imam 20 irona. 42. Pa ja ne skupim toliko iron, ja samo... A to ti treba zenbil i ovo, brate, i šta ako ne...
budeš full diamond, evo znaš. Sad sam skupio. Ma da, ovi evo, svi će budu full diamond, pretpostavljam, bet. Panic bonus, boli me. Bolite nano! Još ne. Mi smo ti kod centra. Ja sam, ja by the way, mi smo ti kod centra blizu, brate, znači 139 smo od centra, ako mislim ja. A ti u cave? Da, jesam u cave sam, nego piše ti ovamo. Ne, bro. Brate, to je ovo najbolje. A nama koliko će treba dajmo da oko, koliko? Za šta? Evo ga dajmo da... Pa za sve da možemo da uradimo. Pa mnogo, ali dole je pao gold i onda GG. Pa ja imam... Da, bit ćemo full diamond, da, bit ćemo full diamond, ali... Ja se to čuva za sharpness i te zebance. Evo, 18, dobro, evo, ovdje nema 19 više petina. Evo ga, 21. Ovdje. To, lapis. 21. E, ja ću lapis sa Stefanom da uzimam. Evo, 20. Imam 34, ali dobro, uzimaj. A dobro, ću uzim... Dobro, full diamond sam, lagano, imam za full diamond. Pa ja imam 20. U, brate, koliko diamond dovoljno. Nije ti dovoljno za full diamond to. 24 ti možda za full diamond i 31 imam i plus sharpness i ovo tako da ono mači ovo. Pa šta da radim što nema više diamonda, jel se kaj? Ti nađeš ih. Evo ovdje ima još, brate, ja ću im preko stack lapisa. Brate, koliko gold i ovo dole, da šakav cave sad ima. E, evo ja idem u neku mračnu ovdje. Blizu smo, blizu smo. E, ako nađeš nigde ovaj njim. Gold da skupiš za gold. Pa vidiš da ga upravo, to jest ne vidiš, ja ga upravo iskupljam. Jel vidiš to ono ja... To ja, da li imam obsidijane svakako, ovdje lava. Napravit ću... Pofu. Lave, uzao sam lavu. Šta je s ovom kamerom mnogo mene vidio? Čekaj, ja se... To se uopšte ne vidio ovo. Ovo, brate, ovdje da šoko mogu da poginem, zato treba mi vatre barke da imam. Na kojoj si koordinatu, Stefane? 109 i minus 130, a visina je 21. Dobro, ja sam prema... O, evo ga, lava pu! Ovamo su još diamonda, ne znam. Pa nema ovdje ništa. Ništa, ja ću... Ništa, mislim, nešto kao da... Kao da ne staje bakljivan, kao da gine kurušio, ne znam. Sad ću, ja polako pravim odjelu i sve to. Dobro, a nema vrt... Učinilo mi se da je diamond ali... A sve mi se nešto... Ne znam... Iam daj, da svojim koji tebi malo znam. To... Evo ga taman deo, dobro. Mislim da imamo da li imamo ovdje nema diamond. I jedan bil da napravim, brate. Uuuu, diamond sam našao. Diamond sam našao, bata. A ono, našao smo ga... Eto. U, još. Opa, brate, znači, ovdje sam sišao dole. A koliko ti imaš diamonda? 19 i plus ovo armor, znači imao sam puno. Koliko golda? Uff. Šta si da ti? Pa sam negdje zove majku mojeve. Vidim te po niku. Ne vidiš. Vidim te po niku, ti si iznad mene, brate, ja sam dole, znači. Dole nemoj ni da si ulaziš, brate, jer... Ima dosta rupa, ono malo, pa će da pogineš. Tako da sad će izlazimo ka gore, brate, imam dosta gore. Da, ja nemam blokovic. A samo se penji ka gore, znači kopaj ka gore i to. Dobro. Ovdje isto neki... A ne znam gdje mi je diamond sad, čekaj, diamond, vidio sam ga tu. A znam sam ga vidio kad sam pao, ne znam sad gdje. Znao si, ali nisi. A, ovdje neko poginuo, brate, našao sam nečin stvari, ovdje neko poginuo, brate, izašao. Ne znam. Jel ima, jel vredna? Full diamond, full diamond, da. Jesu, full diamond, plus... Donosio vam. Izlazi kako gore, znači... Ovo, sad, ja ovamo čedo smetim, brate, ušao sam ovamo gde... Izlazi kako gore. Kako gore ne izlazi, moram, a? Pa gore, da ček samo, da šoko gde ima ovog. Ajde, izlazi ti polako, pa ćemo zajedno, čekaj. Evo. Preko jedan stek golda, ujam stek i nešto golda, znači sad mogu... Ono da napravim na šoku gapova, brate, samo da... Ajde, čekaj, ajde da se nađemo, na koji si koordinatu? Pa penje se gore sad, pa će da vidimo. Samo da nađemo, brate, imam 4 obsidijana, samo da nađemo, drži ovo sve. Kako si to našao, man? To je od onog lika. Gledajte, ima enchantova, čekaj da bacim ovo. Šta ima enchantova? Nešto nebitno, brate, stani da...
Da. sada... Ja imam 26 diamonda, znaš. Čekaj, sad ću da napravim dijamantsku ovaj sekiru, pošto da mi brzo iscepao, brate. Ja sam mač napravio i sad mi još treba. Ovo bacam, kaktus je uvijek imao, brate, kao da će to nešto Ej, mu značiti. dođi vamo. A? Okreni se pre mene. Da. Evo ti ovo i Dobro. evo ti ovo. Pa i on stek, ne treba mi. Ili imaš ti? Eto. Eto, to je sve što Dobro, imam ja neka, ajde. napisao. Pa treba će i tebi, brate, ajde da, ajde Pa samo, ne prati me, moj prati me. enchanting table, Prati me, brate. znam, pa prati me, sad će nađemo ili krav ili ovo. Aj, pus grepove, evo je, jedna jabuka. Wow, si jako. Možda pojedem odmah golde pa. Pojedi, bolje, brate, pojedi. A gdje ti sam? Evo me, ovamo sam negde. Evo još A jedna ne, jabuka. vidim te. Se ono moj mnogo daleko da odlažu. Pa ja sam Ne. ovamo, tražim, žulim, brate, tražim. Evo ga, grepove još jedan. Ovdje je cave koji nam ne treba. Znači, fore... Brate, kako će E, ja biti... sam nehilovao. Kako će biti šteta ako sad nemamo enchanting? To! Kako će biti šteta ako sad nemamo Ej, enchanting? dve jabuke. Znam, ali Pa kako će gledam biti... ovo. Znači, fora je samo Četiri gepa što imam. veće... Fora je samo što veće Gdje da si? veće da uništavaš sa više list. Ovamo si, Tu evo sam, te, bre. tu si, ja ću odem... Skačem. Ja skačem ovdje. Vidim, znači idem... Ja, ovamo je selo, Koliko imaš neko. geplova? Četiri. Ja imam dva epla, obično. Dobro, pa pravi, Znači, daj meni fora je... posle, daj meni posle da napravim grepove, brate, znači. Ovamo je, Imam evo samo ga, 12 evo još gold, jedan, nema ovo je još više. jedan. Imam ja preko jedan stek, to jest oko jedan stek sad imam. Ovdje je selo. Znači, fora Daj je Bože da niko nije dobro. bio. Daj Bože da niko nije bio, ja ću odem do ovog sela. I da vidim da li ima knjige. Au, Ajde, izgleda da su pogonem porušili. blizu. Izgleda da su porušili ovi. Mamim ga nabijem. Ne, nisu. Dolazim, ajde. Dođi vamo. Evo ga, lik. Čekaj, bi neće mi zlagalo. Ajde, dolazim. Lik je ovamo, beži. Halo. Lik je ovamo, stani, dođi. Desi. Evo me, tu sam. E, beži, ovaj. Udari ga, šta? Beži. Udari ga, bre. Samo beži, ja ću da... Sada Ima, napravim. nema fenda. Daj bi neko se uključio ovaj PvP. Napravi fenda cijelu, da nije ubija. Znači ne možemo se ubijamo, da. Nemam. Čekaj, imam... Da idemo da iscepamo... sada imam enchanting, dođi vamo. Idemo u kuću vamo, da se enchantujemo. Ajde. Ako se liku odmaku da Da. mada uzmem ove knjige, brate, pošto će nam dosta značiti da imamo veći protection. Znači, evo ti, enchantuj Korektno. se, evo ti Anvil. Imaš lapise, imaš sve. Au, Ej, brate. minut PvP, gdje si? Požuri, požuri. Šta da sam četak? Požuri. Pa ne idemo, nemam lapis, ne znam Pa, gdje. brate, ja sam ti... Evo ti lapis, pa ti si meni dao sad lapis. Dobro, ovo i mač i šta da stavim, knockback ili sharpness? Sharpness. Taj protection imam, brate, WTF je ovo od enchantinga. Brate, ja samo sharpness imam, čak napravim još jedan mač da im da ću im sreće. Zašto su ovako loši enchantmenti, ja ne znam. Gledaj ovo Šta imam još projectile. jedan mač? Do protection 1. Prot 1. Meni samo... Ej, pa ja beše mogu sharpness 1 i sharpness 1 da spojimo sharpness 2, Da, valjda. pa joj, izvini, nismo znali. To, brate. I'm E sad breaking, nam mnogo loši da napravim enchantment. još. Ali dobro. Ajde, ja ću upgradeujem ovaj... Protection, da je to? A ne mogu da upgradeujem, šta je ovo, Diamond chestplate, ne mogu da upgradeujem. Sharpness, stani. Čekaj me, opusti se. I protection da stavim na ovo, da imam pro za dva. Znači, pošto imam knjige, čekaj, ne, ja sam pokušao ovdje, A znači. evo ga, sad mogu. Ću Je, stavim... samo da ne A naiđu breaking likovi, jedan. samo likovi da nam ne naiđu, znači... A breaking jedan na Ja ću da kacigu ću cepam, stavim. ja ću da cepam samo ovamo levele, brate, znači... Protection jedan. U, aqua affinity protection jedan na kapu. Dobro, ja rekao sad neko lik došao, znači... Znači, samo ću da iscepam Ne vedno. dosta levela, brate. Budi tu, znači, gledaj da ti neko, samo mi reci ako neko ne iđe. Tu sam da. Znači, ovo je sad dosta napeto. Ja ću samo da iscepam jedno 20 levela, brate, ovdje, ali sad sam već deseti. Protection 1 na breaking 1, bravo. Ja mislim Brate, sad napet sam dosta mnogo sad, jak. znači moramo da napravimo još gapova i moramo da pobedimo, brate, imam sharpness Pa 2. ja imam...
napravim ja sad gepo, a nemam mog zlata, ja mislim ja nemam ništa. Daćeš meni sav gepo i svo zlato da napravim... Pa ne znam gdje si ti sam. Ovamo, cepam. Cepam levo, znači ostani tu, znači ja evo me dolazim. E, a zona za koliko kreće? Pa krenula je, to je fora, znači, ali dobro, mi smo na sigurnom, za evo, sad. Evo, tu sam. E, sad stani, da čentujem ovo. Sharpness. Dobro. Ne, mrtvi power, brate, čekaj. Moram ja sam se mnogo dobro opremio. Aqua Affinity Protection njen na kapu. Na ovo. A Breki njen Protection... Ne. E, čujem Rika! E, čujem nešto. Čekaj da se zabakadiramo s ovo. A mogu da nam uđu? Ne može ako sad zabakadiramo. Da, ovo su villageri. Mislim su to villageri. Čekaj, sada... Ajde, šta ti treba sad sve? Protection, to je to, znači... A opet nemam levela, brate, fuck! Šta treba? Treba jabuke i zlato. Da, to mi daj, obavezno. Evo ti jabuke, evo ti zlato. Daj sada da se podijelim... 3 jabuke, znači, dobro. Koliko imaš gepova? To, koliko sam ti dao. Gepova, ne gepova, znači... Dva, pa dao, nema više ništa, mislim. Evo ti, da bi bili podjednako, znači... Sad opet, znači aj sad polako, da idemo i moram da cepam... Da cepam levele. Je li ovo neko ili ti cepaš ovo, ne? Dobro, rekao bi mi da je uvijek, znači... Aj kroz prvo ni za njega. Čekaj, ovamo je border, stani. Stani, ovamo je border, ali ajte da cepam... To je border. Stani da cepam što pre levele, brate, budi tu oko mene, znači... Pošto hoću da budem što veći protection, znači... Ne znam, ima možda čak i šanse da budemo, ono... Da idemo uz border i da se štekamo, znači... Da. Gledi samo pozadnje da li ima neko i to sve, brate, znači, pošto je jako napeta situacija. Čekaj. Ne, ovo sve vidim da... 18. Eto, 18 sam level. Toliko... A ti od ovoga ubijaš leveli? Da, od toga, preto ti, to znaš me jednako igraš u leveli. To nisam znao. Čekaj, budi, da li se držimo zajedno, znači, zato što... Napeto je, brate... Imam 5 level. Gledam, neko ide. Pa van ni niko. Ot. Znači, protection je samo dobijem. Dobro. Jao. A tu si ti, jao. E, ja imam 8 levela. Stani. Koliko mi treba... E, Bornder, ti tu je, zajbuj. Vidim sve opušteno za uže. Znači, Protection 3 imam na ovaj... E, sad moram da cepam da bi... Samo da cepam opet da bi napravio... Neki jači sharpness da probam, znači za fire aspect ili tako nešto. Gledaj. Ja se cepam malo. Gledaj za likove, znači, da li... Nema niko. Može vinam ovo, šta misliš? Sad će vinimo, ali ne znam, brate... Čekaj, ne. Sharpness, to je to. Ej, ja im je danas level, ej, prvo nešto mi pomogneš. Čekaj, šta ti pomogne da ti spojim? Pa nešto, čekaj, ovo mi je sve upgradeovano. Čekaj, polako, mač mi je upgradeovan. Ba nema što da mi je upgradeoš. Čekaj, ja pravim jači, stani da... Ej, brzo, izlazi. Vidim. Gle, border, ne, bre, izlazi, brže. Znam, bežim, zato ti kažem, znači mogu da imam jači šalču sada. Znači koliko, dve sekunde ti fanu da umreš, znači, majke. Dobre, polako. Au, opet 5 levela treba, znači. Dobro, mogu da imam sharpness 4, protection 3, ovaj... Dej, samo da nađem pesak, dobre. Dođi vamo. Nemam sharpness 2. I da napravim... Ej, umre dan. Ovi se fajtuje, ali neka ko njih, znači, šiša, znači... Gledi sam. Ja imam da oni pesak ovamo, stani. Ne možemo, brate, mnogo zona. Čekaj, požuri samo sada. Možemo da stignemo. Ovamo ti je centar uglavnom, od prilike. Daj mi samo, nemam hrane baš, čekaj. Evo ovdje je pesak, staj. Kopi. Brate, možemo da pobjedimo ovo i to lagano, znači da klin napujemo i to je to, brate.
Dobro, Gledaj, pa gledaj, zona. gledaj samo da li je tu neki lik. Daj lik, daj samo ako imaš neke hrane, pošto stvarno sam umijen sa butkicama. Pa nemam ništa, evo, evo ti ovo kerot. E, to makar nešto. Koliko nam treba level, imam 15 level. Sharpness 3, da vidim ovo. Jao, 10 level košta da napravim sharpness 4, stani polako. Možemo mi ovo. E, bože, malo žurni moment. To što... To. Sharpness 4, znači to je to. Znači, na šta ima sharpness 4? Na... Ovaj... Da ima ovo, znači na mač, da, znači običan sharpness 4. Znači ja ću ovdje da cepam, da se shiftamo, brate. I... Da probam da napravim neki protection za nešto, bilo šta, da vidim šta još imam. Daj mi craft table mi daj. Feather falling. Evo ti crafting table. Eto. A daj, čekaj, mogu ja sad da spojim na ovo? Pazi da nam likovi ne dođu, znači, gledaj... Ama ne smeju da dođu, brad mene. Plaši se. Plaši se, jok, tebe se baš neko plaši, pazi. Border, brate, znači... Ej, border, border, brzo. Stani. Sve upgrade-u. Protection. Bode, brz, beži, beži. Ubio me, me ubio. Nije, beži, znači... E, likovi! Grepuj! Gde su? Idemo na njih! Hoćeš? Mnogo su ih. Ajde! Polako, mnogo su ih. Pa ajde, beži! A, fire aspect imaju, beži! Mnogo, ovo jako, ej, beži, ovo mnogo jaki. A, brate, ne mogu da bežim! Neće! Ne mogu da bežim. Jao, de... Sad beži! Au, brate, ja sam zaboravio na kupu vode, brate. Do, makar šrapim četirjan, znači... Koliko im divan? Ja nemam ništa, dođi on. Beži, samo beži. Nemam više gapom, nemam više ništa. Imam dva, znači... Polako, možemo. Samo ćemo da clean upujemo. Ovi se fightuju, ajde! Jao... Ajde, clean up! Dobro, ajde. Grapple? Nema šansu da pogledam. Aaaa, jaki su, brate. A brate... Idemo sad posljednji, ne može brate, a džabe brate ovi koza. Jesi, možda pomeniš, možda. Možeš. Malo je zajebano, ali možeš, 100%. To, zapravio sam od sebe! Au, džabe. Ajde, pokušaj, što ne košta. Jesam, ubio sam ga, au, džabe, brate. Ovaj je... Ajde, pokušaj. A ne može, ovaj je pun je. A dobro, makar sam jednom ubio. A, brate, game, a dobro, imao sam sharpness 4, ja sam prezadovoljan, brate, znači... Ajde, a 10 ti sad.